Pa prvo, izuzetno sam srećna i ponosna zato što u ovom delu Srbije je otvorena nova streljana i jako je važno da se naš sport razvija i da napreduje. Vrlo mi je drago što će ovo biti novi dom za nove osnovce koji će imati novi deo gde mogu da dođu da se oprobaju u novom sportu, da prima veći kapacitet, da će biti mnogo i naprednije. Izuzetno sam zadovoljna zato što su ovo uslovi koji zaista zadovoljavaju i pripreme koje mi možemo reprezentativci ovde dođemo da održimo. Mnogo mi se sviđa, zaista sam zaista oduševljena, ovo je bez neke reklame, ali uslovi su fenomenalni. 10 mesta, već imaju elektronske mete i mislim da je ovo odličan pogodak i odlična osnova za sve ono što će grad Pirot dobiti, a nadam se da će uskoro to biti neki novi reprezentativci, osvajači evropskih i nekih velikih medalja.